legendarni aut. Make the ground shake. Pozdrav ljudi, Neca D Magija ovdje danas sa vama. Ovaj trik se zove sandvič trik. Čekaj, sad i broj 1, Joko, biraj jednu kartu. Ok, neću da, Mike me će ne zanima. Pokaži kameri da znaju svi koja je karta, ok? Da. Aj sad, Joksi, stavi je na vrh, slobodno. Uzmeš karte i ovo što ne zanima, izmešaš u sredinu. U stvari iz sredine staviš još jednom u sredinu. U stvari tu sredinu staviš opet u sredinu, što je u sredinu da budu u sredinu, razumeš? Nijedno njih, gledaj. Znači nijedno od ovih karata nije tvoja karta, nijedna. Pa aj sad, leba, vidiš? Uz pomoć leba mi ćemo da nađemo tvoju kartu. To se sprema, pazi, izmešamo još malo i gledaj sad. Jednu krišku staviš ovdje, jednu krišku staviš ovdje, se spremna, gledaj sad, uzmeš ceo špil. I gledaj sad ti, 3, 2, 1. Ceo špil, padne desno, to nam ništa ne treba. Samo jedna karta ostane između sandviča. Znači, od svih karata sve izmešao, nema šanse, znam gdje se nalazi tvoja karta. Joko, po prvi put, koja je bila tvoja karta? Detelina. Kralj Detelina. Da. 3, 2, 1. Kako se to radi? Ok, prvo treba vam leba. Ako nemate leba, možete i bez leba. Dve karte, da stavite dve karte ovako i onda da baciš i onda da se izvadi karta. Razumiješ? Poslije ću slučaj kako se vadi karta. Korak broj 1. Pustite neprijatelja da izabere jednu kartu. Bira bilo koju. Vi nemate pojma koja je ta karta. Korak broj 2. Neprijatelj vašu kartu stavlja na vrh špila. Korak broj 3. Lažno mešanje. Ako ne znate lažno mešanje, onda šta da vam radi, mora naučite. Lažno mešanje, odavde, tamo, nema šanse to da naučite, ali... Ili gledaj sad, uzmete njihovu kartu, stavite na vrh. Mešate odavde. Stavite jednu kartu iznad da znate, znači ovo je njihova karta je u stvari ovde. Dvojka srca, viš, ona je sve vreme tu. I onda nastaviš da mešaš. U stvari, imaš ovdje jednu kartu. I onda samo guraš tu palac ko prljavo govno i vratiš njihovu kartu opet na vrh. I onda izgleda kao da ti mešaš, a u stvari ti ko prljavo govance, njihovu kartu uvijek vraćaš na vrh. Ono izgleda kao da ti mešaš i kao da stvarno sve si izmešao. U stvari ti ko prljavo govance gurneš tu opet prst da si zabeležio i opet njihova karta na vrh. Jel razumeš? Jel ti jasno, Joko? Pa i sad je ona na vrh. Tebi treba da bude na dno. Zato uzmeš tu kartu sa vrha i samo je prebaciš na dno. Sad je ona na dno, ne možeš im kažeš vidi, tvoja karta sa vrha je na dno. Ne, znači nismo interpretirani. Smo. Gledaj sad, daj mi gos, onda uzmete dva prsta hleba. Sad kad njihova karta na dnu špila, uzmete, jedan lebac stavite ovdje, jedan lebac stavite ovdje. Spremni, u stvari sa vašim prljavim prstima držite ovdje, zabijete kandžu u dvojku srce, u njihovu kartu. I kad bacite, sve ostale karte će da padnu na stranu. Ako neki ne padnu, to je zbog trenja, samo ih izvadite, kažete to je majonez, to je prljavo. Ali gledaj sad, tačno iz sredine špila, jedna karta od svih karata je ostala u sredini. Pitate ih koja je vaša karta, oni kažu dvojka srce, bum, dvojka srce, dramatični efekti, halakazan, sucking gaking i to je to. Stani Jovana, to je bio trik koji sam vas naučio. Sad ide ekstra trik koji neću da vas naučim kako se radi. Daj sad, okej, odlično, nju. Samo pokaži njima, to što me ne zanima koja je, samo pokaži njima, ne gledam, okej, ne gledam, okej, uzmeš je, bocneš je bilo gde, vidiš, baciš je s vami u sredinu, uzmeš malo još više izmešaš, pa i sad. Stavit ćemo tu kartu. Ok, uzmete jedno ovo za kokice. Pa i sad, Jovana, gledaj sad. Ovo nije tvoja karta, jel da? Ne. Uzmete 10 detelinu i ubacite unutra, u popcorn. Uzmete, pritisnete dugme i gledaj sad. Spremna. Ok, gledaj sad, 3, 2, 1, koja je bila tvoja karta? Kaži mi slobodno. Dama Detelina. Nema ništa unutra. I tvoja karta, dama. Vau!
Dame i gospodo, to je bio jedan free trik, eto, jedan trik koji sam vas naučio Neca Magija, a bit će još, lajkujte, subscribeujte, šerujte, uživajte, ljudi, dame i gospodo, ljubite me u dupe, 3, 2, 1, Neca, legendarni auto. Dobro. Out, wow! The terror begins again.